Dalje gledate emisiju Uz jutarnju kafu sa Marijanom. U drugom delu moje emisije je Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Vuče, broj jedan u Srbiji prošle nedelje bio dolazak Vladimira Putina. Kako vi ocenjujete u političkom smislu njegovu posetu? Pre svega hvala vam na pozivu. Drago mi je da sam ponovo ovde u prilici da razgovaram sa vama i pred vašim gledalcima. I mislim da je to bila poseta. Poseta predsjednika Rusije je bila nešto što je, rekao bih, primetio ceo svet. Obično se ne primećuje, vidjeli ste, bilo je i u New York Timesu i po svim, da kažem, velikim kućama vesti na tu temu. Svetski mediji su prenosili. Svetski mediji su prenosili, obično se ne prenosi ono što se dešava u Srbiji. Tako da je to uzelo izuzetnu pažnju. Kao prvo, odnosi Rusije i Srbije su za Srbiju izuzetno važni. Rusija je važan partner u političkom smislu, neko koji drži stranu Srbije, ako hoćete, u Savetu bezbednosti sa pravom veta, a mi imamo neka otvorena pitanja koja se raspravljaju u Savetu bezbednosti, tu pre svega mislim na Kosovo, tako da to je jedan važan politički odnos. On ima svoju istoriju, istorija tih odnosa je izuzetno bliska, Rusija je uvek bila važan partner i Srbiji i Jugoslaviji, postoje ta neka kulturna posebnost u odnosima, postoji duhovna spona, pitanja energetske bezbednosti su takođe važna kada se sreću ruski i srpski zvaničnici, tako da kada dođe u zvaničnu posetu u Beogradu predsednik Ruske federacije, to je važan diplomatski događaj za Srbiju. Ali ovaj put se desilo da je, da kažem, uzelo mnogo više pažnje širom sveta nego što bi to bilo normalno. A glavni razlog je način na koji je srpska strana organizovala diplomatski protokol. To je bio jedan izuzetno neuobičajen diplomatski protokol. Vrlo retko vi strane državnike, bilo gde na svetu, organizovano dočekujete tako što ćete dovesti da ga pozdrave desetine hiljada ljudi. To je bezbednostno problematično. To je diplomatski izuzetno neuobičajeno. Na kraju krajeva, to je pokazala i ruska strana time što je prosto odbila da učestvuje u toj manifestaciji, a tu mislim pre svega na onih desetine hiljada ljudi koje su dovežene ispred hrama Svetog Save. Da, negde se pomenu informacije, 1300 autobusa. Pa preko 1000 je bilo autobusa. Mislim, ja sam se vozio kroz grad taj dan. U svim ulicama su bili parkirani autobusi. I ljudi su došli da vide predsjednika Rusije, da li su došli tako što im je neko dao neku nadoknadu ili je to bila prisila. Ajde to da ostavimo po strani. Samo iz diplomatskog ugla to da posmatramo. To se prosto ne radi. I na kraju čak i državni novinar RTS-a na konferenciji za štampu stavlja u tešku situaciju predsjednik Rusije pitajući ga direktno. Da li ćete se obratiti desetinama hiljada ljudi koji su se zbog vas okupili? I dovede u situaciju ruskog predsjednika kaže ne, to nije predviđeno protokol. Dobro, gospodin Putin se i obratio građanima ispred hrama Svetog Save. Prilično kratko. Zahvalio se. Zahvalio se na jedan dosta pristojan način. Ali videli ste i da u samom hramu Svetog Save Vučić pokušava da u poslednjem trenutku uzurpira protokol tako što će pitati patrijarha, da patrijarh pita u hramu ruskog predsednika pa da se ovaj oseti, ne znam, u nezgodnoj poziciji. To se prosto tako ne radi. Uopšte, celo to Vučićevo ponašanje na međunarodnoj sceni, to je jedna vrsta televizijske sapunice u rangu, odnosno u žanru urnebesne parodije, koja je doživjela svoju kulminaciju, svoju vrstu sa Putinovim dolaskom u Beograd. Način na koji se Vučić ophodio prema Putinu, ako ste gledali, pošto je sve skoro bilo u direktnom prenosu, to je bila jedna zapanjujuća kombinacija prostakluka i servilnosti. To je bio Šojić. I samo što nije pokušao da ga izžepari. Ja mislim da to Lane Gutović ne bi mogao da ponavi onakvu vrstu ponašanja pred kamerama kao što je
što je radio Vučić. U stvari, Lane Gutović bi jedini verovatno mogao. Ali to je ostavilo jedan takav degutantan utisak, uključujući i na Ruse. Na kraju krajeva, poseta je trajala svega 8-9 sati. Dakle, jedna državna poseta koja traje svega 8 ili 9 sati i to je neka vrsta poruke što se tiče ruske strane. Dakle, na stranu ono što se razgovaralo. A ja verujem da su razgovarali o važnim stvarima, kao što su Kosovo, kao što su saradnje u domenu energetike i mnoge druge stvari. Prosto nismo obavešeni. Najavljivano je da će Kosovo biti tema broj jedan između dvojice predsednika, ali čini mi se da i najavljivano je da će Putin doneti rešenje za Kosovo i Metohiju. Pa, čak i da ga je doneo. Po mojim informacijama to se nije dogodilo. Odnosno, nije doneo rešenje. Da su pričali, verovatno jesu. Nemam unutrašnje informacije šta se dešavalo na tom sastanku. Ali, jedan od važnijih problema u našim međunarodnim odnosima, a pogotovo kada je reč o nečemu tako vanredno bitnom kao što je Kosovo, je potpuni manjak informacije, institucionalne informacije šta se zapravo dešava. Ako vidite na Kosovu, koji nije država, koji ima daleko kraću istoriju institucionalizma, ako hoćete, institucija, nego što ga ima Srbija, pa i tamo se, tamo neki takozvani predsednik mora da informiše neku takozvanu komisiju koju je izabrao parlament o tome šta je u ime Kosova razgovarao, gde, sa kim, da bi se stvorio jedan zajednički okvir kako će se nastavku tih pregovora pristupiti. To se u Srbiji ne dešava. Mi ne znamo. Ne samo šta je Vučić pričao sa Putinom. Mi ne znamo šta je Vučić pričao sa Tačijem na seriji tih sastanaka koje je imao u Rimu, Parizu, u Njujorku. Ne mislim na briselski dijalog. Mislim na ove tajne sastanke koje su imali. A za koje je posle, recimo, sa albanske strane Tači morao da obavesti albanske institucije. To kod nas nema. I to je vrlo opasno. Jer jedan čovek, sve i da je genijalan, a Vučić to nije, bilo bi jako, jako opasno da u rukama jednog čoveka jedna tako važna stvar bude pohranjena. Ovog trenutka to jeste i to bi moralo da se promeni. Da li smatrate da je neadekvatna reakcija parlamenta, premijera i na kraju kraja predsednika na otvaranje granice između Kosova i Albanije? Znate kako, to je verovatno jedan od, u diplomatskom smislu, jedan od najtežih faulova koje su počinjena od uspostavljanja rezolucije 1244. I adekvatna diplomatska reakcija Beograda da sve vezano za Kosovo nije jedna vrsta šarade i cirkusa u kojoj Vučić pokušava da ulovi u mutnom na domaćoj političkoj sceni pre svega. Dakle, da je on sa te strane ozbiljen, Srbija bi zatražila sednicu Saveta bezbednosti. Jer to je dosta flagrantno kršenje rezolucije 1244 i svako pravo bi Srbija imala, na Savetu bezbednosti ima i saveznike po pitanju Kosova, od kojih su dve čak i stalne članice, koje kada zatraže sazivanje sednice, to mora da se dogodi. Međutim, pošto to nisu uradili, to je još jedan u nizu dokaza da, nažalost, aktuelna vlast u Srbiji pitanje Kosova ne tretira kao nešto što zapravo predstavlja možda i jedno od najtežih pitanja našeg vremena, svakako za našu generaciju, a i za ceo region. Spoljna politika Srbije sada, iz prizme predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i bivšeg ministra spoljnih poslova. Pa kao i sve drugo, ona je maltene u potpunosti privatizovana. Odnosno, oteta, kako god hoćete, od strane jednog čoveka. I sve bitno se dešava. Iza zatvorenih vrata u njegovim razgovorima lice u lice sa nekim ljudima iz sveta. Od toga ne ostaju beleške. Prosto se ne zna. Jednog dana će
istoričari imati ogroman problem da ustanove šta se dešavalo. Jedino što će im biti dostupno, to će biti sudski spisi sa procesa koji će Aleksandar Vučić imati verovatno jedan značajan broj procesa protiv sebe, ali oni neće biti dovoljni da se neupitno utvrdi u istorijskom smislu šta se dešavalo u odnosima Srbije i sveta u ovih nekoliko godina od kada je Vučić na vlasti, sada ih je već 6, skoro 7 godina. Ministarstvo spoljnih poslova, koje je u normalnim zemljama glavni organ vođenja spoljne politike, je praktično u potpunosti isključeno iz vođenja spoljne politike i svedeno je na protokol, na zakazivanje poseta, preleta i tako dalje. Ministar spoljnih poslova ima jedan dosta, da kažem, specifičan način odnošenja prema javnosti i prema stranicima koje mu dolaze u posetu. To je dosta neobičajeno način na koji se on ponaša. Neki to nalaze simpatičnim, ali malo ih ima koji se nekim velikim razumevanjem ili poštovanjem na tako nešto gledaju. Spoljna politika se vodi drugačije. Ona se ne vodi s gvožđarskim, engleskim, bez prevodioca kako to radi predsednik. Ima ponekad u diplomatiji prostora i da se čovek opusti i zapeva, ali to ne bi smelo da bude glavno. Vi aludirate na ministra Ivicu Dačića? Pa eto, kažem, možda sam malčice ljubomoran na njegov talenat u muzici. Ali prosto to nije uobičajeno. I, kažem, ne nailazi na neki naročito visoki stepen razumevanja kod sveta pred kojim ovu zemlju treba da predstavljate na što je moguće dostojanstveniji način. Ja sam to radio skoro 6 godina kao ministar spoljnih poslova, pa godinu dana kao predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i moram priznati, moj stil je bio drugačiji. Se vratimo na još jedan bitan događaj prošle nedelje u Beogradu, šetnja za Olivera Ivanovića. To je jedan od najpotresnijih događaja kojima sam prisustvovao u poslednje vreme. Desetine hiljada ljudi su se okupili na ulici u Beogradu da iskažu počast Oliveru Ivanoviću na godinu, na godišnjicu njegovog ubistva, brutalnog ubistva, koje je zapravo prvo političko ubistvo u Srbiji tog profila nakon ubistva premijera Zorana Đinđića. Počinioci nisu poznati, nema nikakvog napretka u istrazi. Jako čudne stvari su se desile nakon tog ubistva, kada je reč o tome šta su državni organi Srbije saopštili. Kako mislite čudne? Pa znate, jako je čudno reći, a pogotovo za nekog koji nije zadužen da vodi istragu. Govorimo o predsedniku Aleksandru Vučiću. Da kaže, ovaj čovek, konkretno na Radojičića, onog gospodina Radojičića iz Kosovske Mitrovice, kaže, mi smo uvereni da on nije ubica, zato što je prošao poligraf. To pas maslom ne bi pojao. To je jedna takva senka sumnje nad celom državom, samo zbog tog, samo zbog te zapanjujuće izjave. Da ne govorim o drugim stvarima koje su se u, da kažem, nakon Oliverovog, nakon gospodina Ivanovića, ubistvo gospodina Ivanovićeva desile. Ali, da se držimo samo fakata, samo činjenica. Ubijen je jedan politički lider opozicije. Nakon zverske medijske harange koje je protiv njega vodio režim. Kroz najvažnije medijske kanale. Televizije sa nacionalnom frekvencijom i paradržavne tabloide sa velikim tiražom. Nakon toga, čovjek je ubijen, godinu dana kasnije nema nikakvog pomaka. Ja se pitam, ko je za to odgovoran? Da li je moguće da niko nije za tako nešto odgovoran?
To je visoko profilno političko ubistvo, a uz njega imamo i desetine profesionalnih mafijaških ubistava, što na ulicama Beograda, Novog Sada i drugih gradova širom Srbije, ogromna većina njih nije rasvetljena. Da li je to problem policije ili nekog koji upravlja policijom ili nekog ko se infiltrirao u srpsku policiju danas, a sa one strane je zakona, to su sve stvari u kojima i te kako treba raspravljati u javnosti. Nažalost, u Srbiji je jako malo prostora na televiziji, u institucijama i svuda druga za tako nešto. Možete da mi prokomentarišete napad na Dragana Đilasa tokom protestne šetnje, to jest tačnije Dragana Đilasa sa svojom decom? Ja zaista imam visok stepen razumevanja za gospodina Đilasa, ne samo zato što mi blisko sarađujemo u okviru Saveza za Srbiju, već i zbog činjenice da je u trenutku napada na njega i on bio u društvu svoje dece. Da. Ja sam skoro postao roditelj, tako da sam možda hiperosetljiv kada se pomenu deca i možda se i previše zaštitnički u tom smislu odnosim, ali tako je kako je, ja prosto imam razumevanja. Kada neko priđe i napadne vas i kada imate decu pored sebe, onda je svaka vrsta reakcije razumljiva. Moja supruga je imala jedno slično neprijatno iskustvo. Pre par nedelja nju je sačekao ispred ulaza jedan čovjek koji je agresivno, verbalno napao. Nije došlo do fizičkog kontakta, ali ona je, čim je to krenula, odmah se okrenula i pobegla u zgradu. To se dešavalo inače ispred naše zgrade na Vračaru. Svašta je rekao, pretio je svim i svačim, i meni, i njoj, i članovima naše porodice. Policija je, moram da priznam, izuzetno profesionalno i brzo reagovala. Čovjek je pronađen u roku od nekoliko sati. Ispostavilo se da uopšte nije ludak. Čovjek je normalan. Ali gleda televiziju, čita novine. Ove tabloidne novine. I na osnovu onoga što čuje na tim televizijama sa nacionalnom frekvencijom i što pročita u Informeru, Srpskom telegrafu i sličnim novinama, je stekao utisak o meni i o mojoj porodici kao ljudima kojima je potpuno u redu pretiti i izgovarati najstrašnije stvari. Takva vrsta crtanja mete je dovela do ubistva Olivera Ivanovića. To se nastavlja svaki dan u gotovo svim medijima pod državnom kontrolom, a ogroman broj medija u Srbiji je pod državnom kontrolom. Tako se napadaju lideri opozicije. I Dragan Đilas je poslednji koji je imao takvu situaciju. Pre njega je, kažem, bila moja supruga, pre toga je Borko Stefanović brutalno napadnut, mogao je čovjek da izgubi život kada su ga udarili šipkom u glavu. Mi prosto živimo u izuzetno nebezbednim vremenima. A ta nebezbednost dolazi od načina na koji se vlast ponaša, kako oni doživljavaju vlast i šta misle da je u etičkom smislu u redu, a šta nije. To je jedna jako naopaka situacija u kojoj se trenutno nalazimo. Htela sam da vas pitam vezano za vašu stranku. Da li pod ovakvim uslovima, da li bi pod ovakvim uslovima izašla na vanredne parlamentarne izbore ili bi se odlučila za bojkot na koji se već poziva sa različitih strana? Znate kako, Narodna stranka je osnovana tek pre manje od godinu i po dana i mi tih godinu i po dana smo proveli u dosta teškim okolnostima, opozicija je generalno u teškim okolnostima, ali mi smo proveli to vreme strpljivo gradeći infrastrukturu. Mislim da smo danas jedina opoziciona organizacija koja u smislu teritorijalne prisutnosti u celoj Srbiji raste. Raste broj odbora, raste broj članova. Možda to ide malo sporije nego što bi
ljudi voleli da je vide, ali prosto takve su okolnosti. Jako je teško graditi opozicionu stranku u okolnostima straha, kada, pogotovo u unutrašnjosti. Neki drugi ljudi su, da kažem, onako, ne ide im se u politiku, politika je nešto što se dosta ovako zgadilo ljudima s pravom ili bez prava, nije bitno. Mnogi nas kritikuju da kažu pa ne gradi se stranka sad kad ste u opoziciji pod ovakvim okolnostima, ili neki nam čak i kažu ajde se bavite podizanjem teške industrije u vreme mikročipova, danas se sve to radi drugačije po društvenim mrežama. Ne, mi smo dosta, da kažem, strpljivi, temeljni i gradimo. Narodna stranka će, ja bih rekao, biti prisutna u svakom mestu u Srbiji kao jedina opoziciona stranka. Ajde, da ne licitiram sa terminima, ali u narednih godinu dana će se to svakako završiti. Ne možete učestvovati bez infrastrukture stranačke na uspešan način na izborima. Ali to nije pitanje danas. Nije pitanje da li ste spremni u teritorijalnom smislu, da li imate infrastrukturu spremnu ili nespremnu da izađe na izbore. Danas je pitanje izlaska na izbore jedno drugačije pitanje. Vi nemate normalne uslove za politički život u ovoj zemlji. I sve dok se ne steknu uslovi za normalni politički život u ovoj zemlji, stav Narodne stranke je da ne treba izlaziti na izbore. Ni jedne, ni na kom nivou, ni pod kakvim uslovima, osim fer i poštenih koji se grade ne preko noći, već mesecima. Mi smo bili za to da se bojkotuju i prethodni lokalni izbori. Nismo naišli na razumevanje svih u opoziciji. Ali mislim da je danas više nego jasno i da taj naš stav inicijalni o neophodnosti bojkota takvog kvazi izbornog procesa je nešto što će zauzeti cela opozicija. I kao rezultat toga u Srbiji više neće biti legitimnih izbora sve dok se ne steknu normalni uslovi. A kad kažem normalni uslovi, tu mislim i na normalni pristup medijima, tu mislim i na biračke spiskove, tu mislim i na kontrolore, tu mislim i na zloupotrebu, odnosno sprečavanje zloupotrebe državnih resursa u partijske svrhe i mnogo toga drugog. Kad smo već kod Narodne stranke, omladina Narodne stranke je veoma aktivna. Kakva je energija među mladima danas? Nekako se stiče utisak da mlađe generacije sve su manje zainteresovane za neka dešavanja, da nemaju svest da mogu aktivno da učestvuju ili da menjaju sebi život na bolje. To jeste jedan od, rekao bih, najvećih problema sa kojim se suočavamo. Ja svake nedelje sa svojim saradnicima, članovima Narodne stranke, sa svojim članovima porodice, šetam u Beogradu, nekada odem i na neko drugo mesto, pošto su danas protesti krenuli širom Srbije i verujem da će rasti broj mesta gde se dešavaju protesti. I kad ih uspoređujem sa onim protestima na kojima sam ja učestvovao kao student, a to je bilo 96. i 97. godine, tada je bilo mnogo manje. Tada je bilo mnogo više mladog sveta na ulici, odnosno moje generacije na ulici. Jedan od razloga je taj što je bilo drugo vreme. Drugi su bile tehnologije dostupne, pa niste imali tu vrstu dostupa kroz internet informacijama kao tada. Imali ste zatvorenu zemlju, nije bilo viza, odnosno bile su neophodne vize za putovanje koje nije bilo lako dobiti. Tako da neka je vrsta bila zatvorenosti i ako ste želili da se borite za bolje uslove života, morali ste da izađete na ulicu. Ako ste bili mladi i željni bolje prilike, morali ste da izađete na ulicu. Danas to više nije tako. Danas tehnologija dozvoljava da se zatvorite u neku vrstu svog virtualnog sveta, YouTube-a, društvenih mreža, da komunicirate sa svojim prijateljima i, kažem, u nekoj vrsti mehura. S druge strane, daleko je lakše napustiti zemlju,
Vi danas možete za par desetina evra da se obrnete u Beču ili u nekom drugom gradu u Evropskoj uniji i da tu potražite sreću, odnosno posao i tako dalje. Tako da veći je problem, veći je zadatak motivisati pogotovo mlade ljude. Teži je, izazovnije je to nego što je bilo pre 20 godina. I tome posvećujemo posebnu pažnju u okviru Narodne stranke. I imamo aktivnu vrlo omladinu, kao što ste pomenuli. Na tome ćemo raditi još više u budućnosti. Ja pokušavam inače da stupim u kontakt sa nekim univerzitetskim svetom, pošto prosto zbog onoga što sam radio u prethodnom životu, ako hoćete, ima i toga interesantnog što bi mogao da podelim sa studentima, konkretno kada je reč o međunarodnim odnosima, o tome šta se trenutno dešava u svetu i tako dalje. I do sada su mi mnoga vrata bila zatvorena, odnosno nije bilo dozvoljeno pustiti nekog iz opozicije, recimo kao što sam ja, na univerzitet. Ali to se, ja bih rekao, menja. Videli ste u poslednjih nekoliko dana i Filozofski fakultet i Fakultet političkih nauka u Beogradu je podržao. Tačno, tako da mislim da se uopšte atmosfera menja, da će biti više prilike da se razgovara sa mladim svetom kad sam ja u pitanju i uopšte kad je Narodna stranka u pitanju. To je za nas jedan verovatno od najvažnijih strateških zadataka. Uspostaviti komunikaciju sa mladima i privući njihovu pažnju da se njihova energija upotrebi da bi došlo do promjena u zemlji koja je njihova i za koju u kojoj bi, ja se nadam, oni trebalo da žive. Već smo pomenuli da se protesti krenuli od Beograda, ali se polako priključuju i ostali gradovi. Kakva je situacija na lokalu i da li možemo očekivati protesti još nekim gradovima koji se do sada nisu priključili? Da. Mi smo u bliskoj komunikaciji sa našim odborima širom Srbije. Oni takođe sarađuju sa drugima u okviru svojih lokalnih sredina. Da li su to lokalni ogranci nekih drugih stranaka ili grupe građana koje su aktivne u tim gradovima. I svake nedelje sve više i više gradova, odnosno tih tačaka, ako hoćete, na mapi Srbije ima gde se protesti održavaju. Evo, prošli petak je možda najvidljivije bilo početak u Novom Sadu i u Kragujevcu. Ja očekujem da će ovog vikenda biti još mnogo više ljudi u ta dva grada, ali evo i u mnogim drugim mestima širom Srbije stvar počinje. To kad se jednom razlije, kada jednom taj duh, ako hoćete, izađe iz boce, to se više posle toga jako teško vraća, pogotovo ako, što očekujem da će se desiti, ako dođe do jedne promene faze u artikulaciji političkih zahteva tih protesta. Na tome Narodna stranka intenzivno radi, pre svega sa svojim partnerima u okviru Saveza za Srbiju, ali i sa svim drugim akterima koji su se do sada angažovali u ovim protestima. I javne ličnosti koje su do sada govorile i neke druge organizacije koje su bile uključene. Ja očekujem da ćemo u početkom februara meseca ući u drugu fazu ovih protesta sa vrlo precizno koncipiranim zahtevima prema vlasti i sa jednom vrstom opšteg dogovora svih onih koji protestuju. Na šta se obavezujemo danas i na šta se obavezujemo u budućnosti. Što se tiče Narodne stranke, tu postoje četiri važne stvari. Pod jedan, nema izbora, nema učešće na izborima ni na jednom nivou. Potpuni bojkot ove diktature u institucionalnom smislu. Bojkot izbora, ali i učešća u ovakvim institucijama kakve danas imamo, počevši od parlamenta, pa nadalje. Dakle, pod jedan, nema učešća. Pod dva, svi zajedno protiv režima. Dakle, nema tu više iskakanja, nema više podela, pet kolona, dve kolone, tri, leva, desna, srednja.
Sad sam htjela da vas pitam, da li je moguće da se skupi u jednu kolonu? To je ono za što se Narodna stranka zalaže od početka. Mislim da je to sad više nego očigledno. Jedna kolona. I to ne za izbore koje raspiše Vučić kad mu padne na pamet. Ne. Za izbore pod fer i poštenim uslovima. Bez tih fer i poštenih uslova nema izlaska. Dakle, rekao sam, pod jedan, nema izbora dok se ne steknu uslovi. Pod dva, svi zajedno. Jedna kolona. Pod tri, kada dođe do formiranja nove vlade? To treba da bude prelazna vlada, odnosno vlada eksperata oročena na godinu dana. Dakle, niko od nas koji su lideri opozicije neće sedeti u toj vladi. Mi ovo radimo da bi tražili fotelju za sebe. Jedan od stvari koje će ta vlada uraditi je da nakon godinu dana raspise fer i poštene izbore. Ali potpuno slobodne fer i poštene izbore. Na kome će onda moći da se, ne znam, levica, desnica, svi da izlože svoje programe i da posle toga se vidi kakvu vrstu podrške uživaju u narodu. To su tri osnovne premise za koje verujem da ćemo do kraja ovog meseca utvrditi da predstavljaju zajedničku platformu za nastavak protesta. Što se tiče Narodne stranke, mi ćemo insistirati na četvrtu. A sad ćemo vidjeti da li za tako nešto postoji spremnost kod ostalih. Insistiramo na lustraciji, insistiramo na donošenju zakona o poreklu imovine i insistiramo na tome da se uvede institut specijalnog tužioca za visoku korupciju, koji će ispitati sve zloupotrebe državnih funkcija i položaja od 1990. godine, odnosno uspostavljanja višestranačkog sistema do danas. Dakle, nama više ne sme da se desi ponovo ovo što imamo danas. I da se to ne bi desilo ponovo, moraju drakonski biti kažnjeni oni koji su se brutalno ogrešili o državu i o državne resurse. Da više nikom ne padne na pamet u budućnosti da neku takvu stvar uradi. Na tome će insistirati i Narodna stranka. Da li će i kada doći vreme na protestima da aktuelni političari iz opozicije preuzmu odgovornost i aktivno se uključe u proteste uz postavljanje adekvatnih ciljeva? Znate kako, mi smo, bar kad govorim kako želim mi, pričamo o Savezu za Srbiju, Narodna stranka je jedan od osnivača Saveza za Srbiju, mi smo ove proteste i pokrenuli. Sjetite se da protesti su krenuli tako što je prvi skup održan u Kruševcu, tamo gde je jedan od naših kolega, Borko Stefanović, bio napadnut šipkom, pa je prvi protest tamo napravljen, pa smo sa tog protesta pozvali na sledeći protest u Beogradu i ta stvar je tako krenula. Mislim da je u ovom periodu bilo blagotvorno to što se ti protesti se pokazali kao nešto više od samo protesta opozicije. To su zaista bili opšte građanski protesti i tu su dolazili one koje nisu nužno pristalice ove ili one opozicijone stranke. Ali Savez za Srbiju je uvek vrlo aktivno podržavao taj protest. I to ne samo u smislu toga da smo se mi tamo pojavljivali. Mi smo dosta pomogli što se tiče organizacije svakog od protesta koji su se do danas dogodili. I vrlo blisko smo i razgovarali i sarađivali sa onima koji su imali do sada neku prominentniju, da kažem, ulogu. I ja mislim da uopšte ne treba bežati od toga da oni, da ti protesti poprime jednu možda nešto drugačiju političku formu u budućnosti kada se budu precizirali ti zahtevi i ta zajednička platforma o kojoj sam vam malo pre govorio. I ja prosto nemam nikakvu zadršku, ja lično nemam nikakvu zadršku da se u tome direktnije angažujem. Jer pričali su ljudi o tome kao da li bi neko bio izviždan ili da li bi neko bio, da kažem, sklonjen s tog protesta. Ja nisam u životu radio ništa zbog čega bi mi bila sramota, zbog čega bi bio izviždan. Ja se politikom ne bavim zbog toga da bi sebi
pribavio neku korist. Mene politika zapravo sprečava da sebi pribavim daleko veću korist. Ja bih mogao da se bavim nekim drugim stvarima u životu. Ja sam bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Meni su otvorena vrata bilo gde u svetu. I mogao bi da zarađujem mnogo više i da živim mnogo udobnije, bez da mi neko suprugu sreće ispred ulaza i bez da se kandidujem za to da nakon zgarišta Vučićeve vlasti pokušam zajedno sa svojim saradnicima i istomišljenicima da napravim nešto bolje. Dakle, ja nisam neko koji se stidi pojavljivanja pred svetom ili pojavljivanja pred kamerama. Sad druga stvar što ja često ne dobijem priliku da govorim. Mislite da će građani dozvoliti da se, koji su sami organizovali upravo to dozvoliti? Pa i mi smo među tim građanima. Pitate nas da li ćemo dozvoliti. Da, ja, što se mene tiče, da. Ja sam isto tako građanin, kao i svi drugi na tim protestima. Ja ne bih zviždao drugim građanima, kao što nisam do sada. Ne verujem da će meni. Dobro, vi ste i pomenuli da često čujemo i reakcije i povike naroda ako se obraća ovaj ili onaj, ja neću više dolaziti na proteste. To je svačije pravo. To je apsolutno svačije pravo. Samo što ja mislim da nećete više dolaziti na protest i šta ćete? Tačno. U Nemačku ćete ili ćete šta tačno? Ako je nekome stalo da se u ovoj zemlji stvari promene na bolje, ovaj režim mora biti promenjen. On sam od sebe otići neće. Niti će sam od sebe bez pritiska raspisati neke izbore koje će izgubiti. Diktature ne odlaze na izborima koje sami raspišu pod svojim uslovima i svojim okolnostima. Da biste se izborili za drugačije uslove. Eto, sticajem okolnosti i sad da ne ulazim u to čijom krivicom. Ali tako je kako jeste. Mi moramo da se izborimo nekim drugim sredstvima koje podrazumevaju i ovo naše šetanje po ulici. Mi ne možemo nikoga puškom da nateramo da šeta. Niti da zahteva fer i poštene izbore, slobodu medije i tako dalje. Ali mislimo da je to dobro. Nastavit ćemo za to da se zalažemo. A ko neće? Ko je protiv toga? Pa ja bar nisam čovjek koji bi ga zbog toga proglašavao neprijateljem, izdajnikom i tako dalje. To je manir ove vlasti. Da kad se sa njima politički ne slažete, da vas prozovu i da vas nazovu svakakvim imenima. Ja to prosto niti sam ikada radio, niti nameravam da radim. Svakom dozvoljavam svoje mišljenje i svoj slobodni izbor. Uključujući i to da li će da šeta ili ne. Jasno, i pitanje još jedno za vas. Da li smatrate da je poseta Putina i onoliki broj građana na ulicama bio i neki možda kontramiting protestima 1 od 5 miliona? Pa kako nije? Pa nisu i ljudi došli spontano tamo. Na kraju su čak imali parolu, odnosno na šetelicu koju su nosili je bio odgovor na ovu narodnu šetelicu 1 od 5 miliona. Oni su smislili genijalno ili manje genijalno 1 od 300 miliona. Čak i to je bio odgovor. Oni su kao navodno došli da slušaju Putinovo obraćanje, koga nije bilo, niti ikad bilo predviđeno da se tako nešto desi. Oni su došli stotinama, ako ne i hiljadama, odnosno više od 1000 autobusa. To se spontano ne dešava. Ja sam razgovarao sa mnogim stranim novinarima tih dana, konkretno novinar New York Timesa. Dan pre toga me je pitao, je li stvarno tačno da će Vučić da dovede desetine hiljada ljudi iz unutrašnjosti? Ja sam rekao, da, to se sutra dešava. On kaže, ali će on to sigurno da uradi, gde ja mogu da vidim te autobuse? Kao bio je nepoverljiv prema meni. Ja kaže, moćete da vidite svuda. On kaže, kako? Ja kaže, pa znači 1000 autobusa, to prosto nije moguće sakriti. To nisu šibice. On kaže, dakle, gde da idem da ih vidim? Ja kažem, idite gde hoćete i vidjet ćete ih sigurno. Posle toga mi šalje poruku čovjek, kaže, stvarno si bio u pravu,
svuda su bili autobusi. Ja kažem, pa da. A to nije radio niko u Srbiji od Slobodana Miloševića i kontramitinga koje je Slobodan Milošević organizovao. S tim što je to Milošević radio na jedan kud i kamo organizovaniji i ako hoćete pristojniji način. Ovo je bilo zaista jedna vrsta ponižavanja i tih ljudi koji su dovedeni i načina na koji su držani. Ja inače živim vrlo blizu hrama Svetog Save, ulica prva pored hrama Svetog Save. Ona je korištena kao masovni toalet, moja ulica. Ali prosto bilo je više desetina hiljada ljudi, a niko nije mislio o tome da im obezbedi mobilne toalete. I normalno ljudi su morali, takva je bila situacija. Moja ulica, posle toga su je čistili nekoliko dana. To je isto jedna vrsta načina na koji je vlast pokazala da ne brine baš preterano o njihovom boljitku. Kraju krajeva doveli su ih u tom broju da bi od ruskog predsjednika čuli jedno toplo, ali ništa više od toga, hvala. To se ne radi. To ne rade normalni ljudi. A ovi koji danas vode zemlju, ja se bojim da ne bi baš mogli da se svrstaju u tu kategoriju u potpunosti normalnih. Smatrate li možda i da je to neka predizborna kampanja predsjednika Vučića, okupljanje tolikog broja građana? Čovjek nikad ne prestaje sa kampanjem. On je u konstantnoj kampanji. On ima više obraćanja na televiziji tokom dana sa nacionalnom frekvencijom. Kada nema, to drugi rade iz njegovog najbližeg okruženja u njegovo ime. Mada on, verujem da se jako loše osjeti kada jedan dan se ne pojavi na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. I zapravo sve što radi je jedna kampanja. Otvarate fabrike po nekoliko puta, dakle, lažno ih otvara, krivelji se na jedan karadan način pred svetskim državnicima, pa to ide u televizijski prenos. On sve što radi, radi u funkciji konstantnog izbornog procesa, održavanja nekog rejtinga. On je postao sada već, da kažem, neka vrsta narkomana tog rejtinga, kada bi mu opao rejting za 1 ili 2%, on bi verovatno počeo da pribegava nekim metodama koje su još upitnije, još problematičnije od ovih kojima sada pribegava. I to će doći, pogotovo sa ovim protestima, i na tako nešto treba da budemo spremni. Neće ovo biti razrešeno u rukavicama. Samo treba budemo vrlo pažljivi i da izbjegavamo bilo kakvu vrstu fizičke konfrontacije, a provokacija u tom smislu i pokušaja da se tako nešto uradi će sa strane režima svakako biti. I zato je važno da ovi protesti što pre uzmu jednu, da kažem, opipljiviju političku formu. Između ostalog je da bi se izbjegli ti pokušaje provokacije koji sasvim sigurno stoje pred nama. Da li mislite ili smatrate da mladi u Srbiji sa ovakvim političkim sistemom i ovakvom vlašću imaju neku budućnost? Imate dete i vi, i da li smatrate da ona može imati budućnost sa ovakvom Srbijom? Ja mislim da, mislim, Sofija, moja ćerka ima tek 9 meseci, ali tako da ja sam uveren da dok ona prohoda, dok ona stasa, mi ćemo uspjeti da promenimo ovu situaciju. Ali, kažem, ona se neće popraviti sama od sebe. Danas su uslovi, eto, takvi kakvi jesu. Ko je srećan sa njima, ko je zadovoljan i svojom platom i svojim okruženjem, ko je zadovoljan
televizijskim programom koji je zadovoljan načinom na koji ga tretiraju u bolnici, u školi, u pošti, koji je zadovoljan onim što ima, eto, onda ništa. Njemu nemam šta da poručim. To je legitimno biti zadovoljan. Ali ja mislim da jedan ogroman broj ljudi nije. Pogotovo mladih. I da oni zaista zaslužuju više. I ako se okrenu i pogledaju malo kako je pozicija i situacija mladih u nekim drugim zemljama, čak i u okruženju, a to je sada moguće vidjeti, pričali smo o ovim tehnologijama koje su danas dostupne više nego u vreme moje, da kažem, u vreme mojih studija, vidjet će da ljudi bolje žive na nekim drugim mestima koji imaju drugačije političke poretke, drugačije vrstu institucije. I zbog toga mislim da se treba za takve promjene zalagati. Narodna stranka je bila i bit će na braniku napora da dođe do promjena da bi ti mladi ljudi, uključujući i našu decu, mogli da žive u jednoj srećnijem okruženju i u srećnijim vremenima. Narednim protestima, 1 od 5 miliona ste ponovo na ulicama. Da, naredne subote. Pre toga petak će biti u nekim drugim gradovima, recimo u Novom Sadu. Neki će biti i u četvrtak, ali očekujem sve više i sve dinamičnije proteste i sve homogeniju, da kažem, sve homogeniji pristup tome. Hvala, gospodine, na vašem gostovanju. Hvala vam. Dragi gledalci, hvala vam što ste pratili emisiju Uz jutarnju kafu sa Marijanom. Vidimo se sutra u istom terminu od 10 do 12 časova. Hvala na pažnji i prijetan dan.